Ja sam došao da se kupimo da drugačije mislimo, da znamo vreme, da znamo situaciju i da počnemo ovako da razmišljamo. Siromašan istok, bogata Vojvodina, centar moći je Beograd i dobro organizovan zapad. Gde se mi tu nalazimo? Šta mi radimo? Kakva je infrastruktura? Šta su naši klubovi? Kakva je lokalna samouprava? Kakva je stručno-pedagoški rad u klubovima? Kako je suđenje i kakva je budućnost istočnog fudbalskog regiona, koji je najsiromašniji region, kada pogledamo od Svilajnca do Preševa i od Trstenika do Kladova i kada pogledamo infrastrukturu, zanosimo se da je Jagodina organizovan klub, da je Napredak sledeći superligaš, da Radnički superligaš gradi stadion od 11 miliona evra, a da se bori za opstanak, da klubovi u prvu ligu Srbije koju imamo, jedan klub, jedne godine dođe, jedne ispadne. Nisam ja uspešan predsednik sudijske organizacije u ovom mandatu Srbije, u šestom mandatu, na predlog Beograda. Znači, ja sam bez kandidature predsednik sudija Srbije, predsednik sudijske komisije, ne znam po kom statutu, jedna godina plus jedna ja osam, ne znam zašto. I nisam ja srećan čovek, ja znam sa prostora sa kojih potičem, znam kakva je naša infrastruktura, znam kakvi su naši klubovi, znam u kakvim uslovima živimo i kako se kliče. Nisam ja dobio bitku. Ako je predsednik Fudbalskog saveza Srbije, na 24. decembra, na sednici izvršnog odbora Fudbalskog saveza Srbije, dao regionu istočne Srbije 1.650.000 bi preživljavali savez. Savez je okušan. I dao 45.000 evra za opremu i kupili smo lopte, danas da podelimo po tri lopte kluba. Ovaj sastanak treba da ima jednu drugu težinu, jednu drugu moć. On ako traje 45 minuta, oni zaključuju zapisnik. Nemamo primjedbe klubova, svi nas podržavaju, sve je dobro. Gospodo, mi smo ozbiljni ljudi, mi smo posvetili deo života fudbalu. Svi vi, ne samo ja, svi vi. Vi ste najveći gubitnici slobodnog vremena. Zato što ste amaterski sportski radnici u klubovima. Što je katastrofa. Što kada bi porodice, kad se vratite kući, svi u sami, kada bi vam žene znali koliko vas fudbal košta, da to one ne znaju, pa ne bi vas pustili kuće, verujte to. Ne može se zamisliti. Zamolio bih vas kao sportske radnike i kao ljude. Ako ste shvatili da u godinama u kojima sam se danas ovde marketički pojavio, nisam. Ja se pojavio iz obaveza prema čoveku za koga sam tražio minut ćutanja i da ovo najveći skup, jer predsednik regiona istočne Srbije mi mora da ozbiljimo savez, je sprečen iz političkih razloga da dođe. Ja nisam ničija zamjena, ja sam Bogi Stepanović. Ja sam došao da ispoštujem predsednika lige i rukovodstvo takmičnih organa, koji vodi savez, nažalost to su bivše sudije, oni potiču iz jedne strukovne organizacije, da sam očekivao da će da prestanemo jedno u istočnom regionu, da se bavimo, da li je tip 1 ili 2, da je prva prepočetka određena, da taj koji spada. Da se bavimo, da kad čovjek, kada klub Republičke lige, Grupa Istok, osvoji prvo mesto, da mi znamo da on nije prolaz na stanicu u Republičku ligu, u prvu ligu Srbije. Da je ušao godinu dana, da traje jedno leto i da svakog dana dugo. Kažem samo kratko, zašto želim da ozbiljimo to? Danas region Istočne Srbije ima 37 sudija na saveznom stepenu takmičenja. Želim da vas vratim na nešto drugo. U svim pravilnicima, državnim pravilnicima, sudijska organizacija Srbije je 11. u Evropi. A samo 2011. godine, 7. jula, odnosno 22. marta, potpisala sudijsku konvenciju u 26 evropskih zemalja u Tel Avivu. Znači da smo mi ispred države. Ja poštujem vlast, poštujem državnu strukturu i mi smo uvek na strani bilo koje vlasti, ne ponašam se iz bilo koje stranke, statutarno i normativno, meni to ne dozvoljeno. Poštujem svaku vlast koja je omogućila da se igra fudbal. Da ukažem nekoliko stvari koje mora da se zabrinete. Svi da se zabrinete. Država se bori protiv huliganizma. Moja organizacija je ponudila pravilnik o suđenju sudijama, priručnik koji je izdao Zavod za izdavanje školskih udžbenika. Ponudili smo pravila fudbalske igre u srednjim školama, da to držimo besplatno i tražimo 70 srednjih škola, jer ne možemo da se borimo protiv huligana ako ih ne edukujemo ili idemo u njihovom susretu.